Poslednje promene zakona o zaštiti potrošača su donele to da maloletnim licima ne može da se prodaje alkohol, služi ili poklanja. I Demokratska stranka kao društvena odgovorna stranka želi da podrži tu inicijativu, tu zakonsku odredbu koja je prepoznata u Evropi kao potpuno normalna. Poslednje istraživanja pokazuju veoma loše rezultate što se tiče omladine u Srbiji, pa tako i u našem gradu. Želeli smo da na ovaj način podržimo ovakvu aktivnost i republičke vlade, ali i svih institucija u Srbiji koje se bave ovim veoma jakim problemom. Demokratska stranka će konkretno podeliti prodajnim objektima nalepnice na kojima se opominju pre svega i prodavci u prodavnicama, ali i maloletna lica da tu nisu u mogućnosti da kupuju alkohol. Demokratska stranka će organizovati nekoliko društveno odgovornih akcija poput sutrašnje akcije na Šumaričkom jezeru. Ja bih pozvao sve Kragujevčane da nam se sutra pridruže na bezalkoholnoj žurci. Biće tu niz aktivnosti tokom leta, pošto je leto prepoznato kao najrizičnije s obzirom da su maloletna lica na raspustu u svojim školama.